Komandant, leve su Poternice, čuveni kameni. Dobroveče. Dobroveče. Recite mi, šta se trenutno dešava u Vukovaru? A evo vidite šta se dešava, veselimo se. Puta danas u ovom gradu uspjeli smo da organizujemo koncert, prvi koncert u ovom gradu. Vidite koliko naroda ima, ja mislim da je narod zadovoljan, a situacija kakva je u gradu, kakva je, takva je, uglavnom je dobra.